На-на. Да. Каква ти ето майца? А, лепа е. Лепа, да. Ко ти ето поклони? Ко мисли да поклони? Pa ne znam, vidim, ja sam Nana, a di je komšija, jel na leđima? A, nema komšija, onda komšija se mora popet tebi na leđa da imaš i komšiju. Ne, si mi se popao na glavo, ne na leđa. Jel da? Pa to je Kari mi kupila, istetovirala, ta je radila. Ja sam mislio da ćeš napisati nazad komšije. Pa pitaj Kari. Nazad. Da. Se sviđa. Odlično. Nisam ja pisala, ja bi napisala komšija da sam ja. Vidi ti pa ispiši. Dobro. Nana i komšija. Što te fali daš koji kintu? Daću. Ho? Onda idi. A, di se to je... Ne znam ja, pitaj Kari. Naručuje. Kari pita, ja nemam pojma, ali dobro? Kako nije? Samo da je i komšija na leđima. Veli meni moj komšija Steva, anđelušo da lepše te nema, i moja tebe geniše Nana, pa rešila da ženi bećara. Svaka čast. To vidiš. Pojede meni jabuku. Vitamini. A, pa uveče, svako večer jedim jabuku. Lepše ćeš sanjati. Pa ja. Gledaj da sanjaš mene. Te sanja, zna se ko, šta ću vas sanjat, koliko vas imam. Čuj, mene imam, može sad ću. Ne da jezik da čuvaš tajnu. Hoću reći prijatelja, Bože, sad ću me. Nema me više izlačit. Dobro. Mm-hmm. Baš lepa. Ajde, vidimo se. Dobro.